Hoćeš prvak jednog dana, to je tvoja sudbina. I kad sunce greje i kad dođu teški dani, samo tebi uvek veri jaguze i šarapani. I svake noći tebe sanjam, lutaš mi u snovima. Bićeš prvak jednog dana, to je tvoja sudbina. I kad sunce greje i kad dođu teški dani, samo tebi uvek veri jaguze i šarapani. Na Tari stvarno vrhunski uslovi. Sami smo ovde, sami koristimo teren, tako da je sve na maksimalnom nivou. Između vas i dalje hijerarhija kao što je bila? To je da, slobodno mogu to kažem da je to i naša najjača strana ove ekipe, ovog kluba i nadam se da će još dugo godina tako i da ostane. Novi šef sudskog štaba, Nenad Cakić, jako zahtevan. Više nego zahtevan, međutim, znamo zašto smo ovde, znamo koji je naš deo posla, tako da sve maksimalno odrađujemo i jedva čekamo da prvenstvo počne. Mnogi ljudi u Kruševcu, navijače Napretka, zanima koliko i oca Markovski još može. Pa, opet, 37 godina, 38 nije malo, međutim, za sad se dobro osjećam, vidjet ćemo sve, ne planiramo ništa unapred i idemo mesec po mesec, utakmica po utakmica, pa ćemo vidjeti. Ima vremena, trudim se, radim na sebi, tako da nadam se da ću igrati što duže. To je koliko budem pomagao ekipi, kada osetim da ne mogu više, naravno da ću da napustim. Nema potrebe da se mučim ni ja, ni ljudi oko mene.